Nije bilo, nije bio prelom. Bilo je nešto, ali nije prelom. Pa evo sad, sad su Samiru rekli da je otvoren prelom. Evo, on mi rekao, da. Sad sam direktno zvao. Dobro je, sreć. Da, da, da. Pa nam sad javio da je otvoren prelom. Da. Da, da, da. Uroš, Uroš, nazad igra. Znaš li? Pa da. Ma da. Dobro je. Ma dobro je, super. Thank you.
sat sa tribinom, jedan iza vežba, još jedan tribinom, iza njega napravili, onda on, ovo je još jedan vežba, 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 iza mene pič, thank you.
Jeste, Uroše, jeste. Thank you.
Nikola, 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 tvoja, Nikola, Nikola, tvoja, tvoja, Nikola. Stiži. Ajde, sigurno. Thank you.
tu. Dobar dan. Sa nama je kapitan ekipe Petrike, Aleksandar Đurica, koji je posmatrao utakmicu iz fotelje, jer je doživio neugodnu povredu na prethodnoj utakmici. I evo, dok njegovi drugovi slave pobedu, ubedljivu pobedu protiv Petra Puoče, on će nam reći svoje prve utiske sa ove utakmice. Izvolite, Aleksandre. Ekipa Petra Puoče bila je pre svega dobar protivnik, ali naravno mi smo dokazali da smo mnogo bolji i da smo zaslužili da dobijemo medalju. I čestitam svim igračima i mojima igračima i dokazali smo ponovo da smo najbolja ekipa u Novom Sadu i to je to što imamo. Hvala vam, Aleksandri, želimo vam brz oporavak. Hvala. Sve najbolje.